slučajno sam na internetu video nešto o Paunova i onda mi je to prošao kroz misao naslov na internetu. Rekao da vidim šta je to i onda sam tad vidio, znači bio sam u selu, nisam, nego kad sam video onda sam rekao sad ću da idem. Hvala vam. Ovo je jako važno pitanje. Ja sam siguran da velikom broju ljudi, možda čak i ovih institucija, nije poznato šta se dešava. Ako nekoliko medija niste pratili, ako neko nije javio direktno od mreža bivših, kao što smo mi, nevidljivi ste. Ja sam i prošli put o tome govorio. Jeste, ali ja moram, Vojne, da vam kažem da se mi trudimo, stvarno. Da i ti mailovi idu, jedino da, što kažu, kucamo na vrata lično. Ali da su mnogi mediji upoznati. Ne zameram ja vama, ja samo konstatujem činjenicu da nije poznato. To je činjenica. Evo, možda to da samo dopunimo, znači svakog ponedeljka od 1. avgusta nadalje mi šaljemo saopštenja za medije. Na toj našoj mailing listi 200 medija dobije informaciju. Oglasi od 2 do 10. Možda klub možda napravi sajt svoj, nemate sajt. Da, druga stvar koju... Recimo to je... Samo da vam dopunim moju... Ako nekoga interesuje isto, počeli smo da pišemo vest. To nam je od ove nedelje novina, tako da ćemo sredom puštati još neke vesti o značaju Paunove ili o nekim aktualnim situacijama koje se nas tiču, odnosno koje su u vezi sa ovim problemom. Treća stvar, mi imamo u planu da pravimo društvene mreže, samo prosto to što kaže Dana, trudimo se, dakle mi smo se u jako kratkom vremenskom roku organizovali da pokrijemo sve te poslove i tu je, samo da se na to nadoveže, fenomenalno gledati kako ljudi sa rehabilitacionih grupa u kratkom vremenskom roku od mesec dana stasavaju sa nekim veštinama, sposobnostima, hrabrostima i tako dalje, koje su se recimo na klubu razvijale, ne znam, posle rehabilitacione još par godina kasnije. Tako da u tom smislu idemo redom, idemo jedno po jedno, tako da, i da, svi, apsolutno ministar, predsjednik ministar, sekretarijati, sva udruženja koje je pomenula Dana, svi dobijaju mailing listu, odnosno svi dobijaju saopštenja putem tih mailing liste, sve srodne organizacije i sve institucije civilnog sektora. Tako da od odgovora je bilo samo Zaštitnik građana, danas je Aleksandra poslala, to je pritužba Zaštitniku građana i to je pritužba za zaštitu ravnopravnosti. Tako da Aleksandri se nismo zaista ovako sad javno zahvalili za tu stručnost i podršku koju smo danas, da kažem, pojačali našu borbu. Eto, toliko smo do sada, da kažem, postigli, bit će još, samo snažimo. Pa mislim da je za danas dosta. Hvala vam na ovom druženju, na ovom zajedničkom vremenu, na ovoj podršci. Vidimo se sledećeg četvrtka, pa se nadam da naši protesti će se nekako i završiti, da se vratimo u neke regularne tokove rada. Makar u pauzu. Makar u pauzu.